Sarajevo, građanina Pančevu, uvaženi članovi na nacionalni odsovet, uvaženi članovi na združenije Tovardar od Kačareva, na nacionalni odsambul Toše Projevski. Na visti nam je zadovoljstvo da neve 13. pad po redu se održuvat sredvite na Gajdari upravo ovde u organizacijama združenije Tovardar od Kačareva, potom pristupstvo na nacionalni odsovet, na nacionalni odsovet, na nacionalno matinstvo i drugi sponzori pokrovitelja. Posebno mi je tako zato što pred nekoj den od predsatnota združenije to dobiti informacije da kao Srbija u ova godina dve gajdarske sredbi ne uspejale, što znači deka nije i vojninata treba da dade me i ušte pogolem pridones, ušte pogolem, da tako kažem, podstrek i ušte pogolema podrška na ova manifestacija, videjki za žal gajdata stanuva jedan instrument koji iščeznuva. Mene mi je mnogo drago što imame gosti od naša tamatica, mnogo mi je drago što imame gosti od drugite krajišta na Srbiji, osobno što nema da mi se nalutimo i stari od gajdađija, što imame vaka mladi deca koja upravo produžuva ta tradicija. Ne samo na makedonskata gajda, već je na gajdata kao instrument uopšte. Po ta nasaka da ne dođam, dragi gajdari, vi posakujem uspešan nastav, vi posakujem uspešna večer i pred se blagodaran što dolazite od godine do godine da je održime tradicija i da se ovo gajdari.